Dobar dan svima, ja sam Iva Šulantić i trenutačno sam u šihti, snima me Goran Kurjak za 2,5 minute. Idem u eter, ali što ćemo raditi u eteru pa da vidite, s obzirom da ću ja to samo pričati. Plesat ćemo, dakle sad ćemo probati pomoć svima koji će ići na audiciju za Footloose. Ne znam koliko će vam to pomoć, meni su te lekcije pomagale, pa ajmo. Dakle, jive, znači... To vam pomaže u rock'n'rollu i tak se pleše rock'n'roll i onda oko toga svega se napravi cijela filozofija. A ovo je jako staro, Footloose je iz 80-ih. Dakle, u 80-ima sam se ovako raščupajte, bucite ovako neki sa kosa širokim ramenima i srednji ljudi. Dobite ulogu. Dobite! Odu u eter.